I posljedno ljudi dobrodošli na ovaj video. Igramo. Da znam što igram, ne znam kako se zove igrica. Vidjet ćemo posle, evo, Srbija. Ovo prvi put igram u svom životu. Ovo $10 jebo. Vidim. Inače ovo izgleda kao treba pravimo neku našu armiju. Ne znam kako ovo da isključim. Bunker ovdje. Ne znam kako ovo da isključim stvarno. Vidite, ovdje. Ovdje vidite moje ime. Ako ga ne vidite, ja ću vam reći. Moje ime je Peconi333. 4 trojke, da. Ne znam kako ovdje isključim. Jo. Fly away, fly away. Vidi. To, idemo, bam, klemali smo arenu, ljudi. Klemali smo. To ljudi, klemali smo. Vidite, Srbija. Nećemo da pucamo u Srbiju. Izgleda da će morati da mi pokazuje što ja treba da radim. Izvinite ako me ovo smeta. Val, Windows, laser door. Što to? Gdje smo kupili? Ne znam. What the hell? Pišite u komentarima da li želite da nastavim Minecraft. Da vam sviđa Minecraft. Ako vam se sviđa, možete moći i vi neki Minecraft da igrate sa mnom. Možda brako, možda. Gdje su pare? Aha, ja dobijem automatski pare. Ja dobijem automatski. Red alert. I samo da uzmem neku bolju pušku. Daj, može shotgun. Može petica. Knife i Glock već imam. I Glock već imam, rekoh. Da uzem nožić da pravim na njih. Mogu li baciti nož na njih? Pa, on je mrtav. Što to je, on je mrtav? Idemo. Claim arena! 2500 smo dobili, zašto smo claimali arenu. Bottom wall. Wall, sorry. Valorant. Možda stvarno budem igrao Counter. Možda. Rekoh možda. 1500. Imam 1500 dinara, ljudi. Fly away. Imam 500 dinara. Evo ga spijem. Nije 50 da moram da dobijem. Da? Nuki. 300, 400 robux. Ne znam. Imam 3. I prestalo da mi pokazuje. To. Kupam šta ja hoću. Imam auto.
Ne znam kako ovo treba se isključiti. Dobro ljudi. Okej. What the hell? Builders. Tiger tank. Dobro. Nemam ja toliko, brate. Aj. Ljudi, dobro. Gdje ćemo da izađemo? Imamo ovaj mali autić. Nema ni njega. Ljudi. No. To je to. Ljudi. Ne znam da li izvim tako nešto čujete. Armija. Nema ovo armija. Neki se deru napolju. Dobro ljudi. Koliko ovo već traje? 6 minuta. Ljudi, nastavit ćemo ovaj tajkun, vjerovatno. Jednom. Ja kako imam 2 puta keša, 53 minuta. Kao što čujete, bolestan sam. Da sam rekao i u prošlom videu. Ljudi, ne znam čemu mi ovi ljudi služe. Hop. Mogu da vidim $2. Mogu da dođem ja? Mogu da vam dođem da vas pribadem? Ima li ljudi negde armija? No, ako se spavala. Hop. Šta je ovo? Bunker izgleda. Biti bunker izgleda. I kao što vidite pored, kao što vidite ovdje, došli smo 39%. Level 0 sam. Nekako sam manji. Vodi pore. Zbog čega? What the hell, ljudi. Ljudi, gledajte ovo! Servers are being refreshed to the last version. Please hang on a minute while we work at... Okej, učitalo se. Mi smo ovdje izgubili već 1 minut. Ali ljudi, ovo je već 8 minuta. Ljudi, napišite u komentarima ako bi voljeli da ja nešto snimam i to nešto zabavno da snimam. Idemo ono što smo bili uzeli. Serbija. Imamo 6000, kupili smo ovo. Clear out on side camp. Aha. Čemo ovaj kao kamp. Mislim da ima AWP unutra. Posljednje šta je? Ujem 16. Op. Uzimam ovo. Dead. I on je dead. Ne, dead.
Idemo unutra, brzo, idemo unutra, brzo. Idemo, Rea. Toto ljudi, uzeli smo arenu. Juhu. Helipred. Helikopter. Helikopter. Hej, jedan helikopter košta 10.000. Ljudi, kupio sam helikopter. Kupio sam heliš, ljudi. Ljudi. What the... Kaj je to? Kupio sam heliš. Ljudi. Ljudi. Ljudi, moramo se vratiti nazad u kuću, da će da me ubiju. Mislim, nema... Da se može se puca. Dobro, sve vraćamo se nazad. Idemo da se spustimo ovdje. Ne, nije ovo hicila level. Ljudi, ja sam level 2. Privet rang 2, privet rang 2, privet rang 2, privet rang 2. Neće dobro. Ljudi, napišite u komentarima da li znate pesmu Privet rang 2. Najbolja pesma ikad. Sad ćemo imamo ljudi koliko ovo traje već. Ljudi, 12 minuta. Mislim da je vreme da zaustavimo. Mislim. Da zaustavimo. Zato što se tiče ovog videa i